Oštro, veliki šef poslao pismo na adresu Bele kuće, ovonedeljni vođa Nenad Aleksić Ša ga je pročitao za drugarima. Dragi zadrugari, veliki šef vam šalje budžete za ovu nedelju, a s obzirom da ste kažnjeni i smanjeni budžetima, danas šest zadrugara treba da dobije 3000 dinara, 9 2000 dinara, 24 zadrugara 1000 dinara, glasilo je pismo.